Ovo nam se sve zada. Mm. Ali ne možeš nešto količinski mnogo da praviš u ovom. Da. Ali bolje mi je iz dva puta nego u ovom da sipaj kečup. Hm? Znaš? Ja ne. Koliko sve? Nemoj sve. Idem malo vrati. Malo čisto da se osjeću. Vrati se. Nas vremena bila sad. Da. Ali bolje mi je iz dva puta nego u ovom da sipaj kečup. Hm? Znaš? Ja ne. Koliko sve?